Dobar dan, dobro nam došli. Među nama smo i ove nedelje na novoj. Naši gosti u prvom delu emisije danas će biti Konstantin Samofalov iz Socijaldemokratske stranke i Nikola Dragićević iz Pokreta Zavetnici. A ovo su nam neke od najvažnijih tema za ovaj ponedeljak. Uhapšena Sirijka osumnjičena da je podmetnula bombu u centru Istanbula, za napad okrivljena zabranjena Radnička partija Kurdistana. Hoće li naprednjaci zbrinjavanjem svih bivših ministara nahraniti njihove apetite? Ja verujem da će se negde u narednom periodu i ovi ministri koji su izgubili pozicije iz prethodne vlade naći na nekim drugim mestima. Za većinu njih verujem da će biti mesta. Poslanica SNS uvredila aktivistkinju Aidu Ćorović zbog njenog imena i prezimena. To je, nažalost, problem kod većine ljudi koji u ovoj stranci, pre svega, kad vas vređuju, vređuju vas upravo na račun onih identiteta koje niste birali. To je jasno da oni o tome nemaju pojma, oni prosto ne biraju oružje i sredstvo da vas ponizu. 39 odbornika opozicije podnelo zahtev za smenu gradonačelnika Beograda Šapića. Razlog leži u činjenici da je Aleksandar Šapić osoba koja je nastavila kontinuitet vladavine Srpske napredne stranke, a koju vladavinu karakterišu kriminal i korupcija. Smenu nisu podržali odbornici Zavetnika, Dveri i koalicije NADA. U temi dana o tome šta da radite kada vam preko noći kirija skoči i do nekoliko puta. Još jednom lopta u šestestercu. Evo prilike, Mitrović, gol! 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 Na godišnjicu najlepše Lisabonske noći selektor Stojković pokrenuo operaciju Katar. Igrači naši ne moraju ništa, a mogu mnogo. I to je moja poruka za njih. Zašto se Novak Đoković iznova vraća u visoko, dolazi nam u emisiju Semir Osmanagić. A vidjet ćete i šta smo sve zabeležili na setu nastavka kultnog filma Munje. I da krenemo. 6 mrtvih, 81 osoba koja je povređena. To bi bio bilans jučerašnjeg terorističkog napada u centru Istanbula. Potvrđeno je i da je među ranjenima i jedna državljanka Srbije. Ona je operisana i njeno stanje je stabilno. Kao glavno sumnjičena za postavljanje eksploziva, uhapšena je danas žena iz Sirije. Sa poslednjim informacijama, iz Istanbula se javlja Melida Mustafić. Ona je novinarka turske radiotelevizije, a o posledicama ovog događaja nešto kasnije razgovarat ću i sa Vladimirom Eisenhamerom, docentom na Fakultetu bezbednosti. Ali najpre idemo u Istanbul i Melida, da vas zamolim da nam kažete šta se za sada zna o ženi koja je uhapšena i šta se zna o njenim vezama sa teroristima. Dobroveče, moje ime je Melida Mustafić, javljam se iz Istanbula. Prema izjavi ministra pravde, gospodina Bozda, jedna žena sedela je na klupi 40 minuta, a zatim je otišla, znači neposredno pre napada. Nakon njenog odlaska usledila je eksplozija. Prema rečima stručnjaka ustanovljena je i vrsta bombe, a reč je o visokoeksplozivnom TNT modelu. I nakon 10 sati istraživanja policija je uspela da nađe napadača i, kao što ste malo pre napomenuli, u pitanju je ženska osoba sirijskog porekla pod imenom Alham Albasr. Na ličnom ispitivanju izjavila je da je deo terorističke organizacije PKK, a da je u Tursku ušla ilegalno kako bi obavila svoj zadatak. Optužena je priznala i da je izvela teroristički napad, pa je po naređenju pomenute terorističke grupe bilo i naređeno da bude pogubljena nakon toga. Međutim, policija je to uspela da spreči. A kažite nam, je li ima informacija o novim hapšenjima ljudi iz njene mreže, ljudi za koje se smatra da su joj na neki način bili podrška za ovaj napad? Da, prema poslednjoj izjavi ministra pravde koju je podelio na društvenim mrežama, privedeno je još 48 osoba za koje se smatra da su pomogla ovom napadu i da su bile u kontaktu sa napadačem. I još jedno poslednje pitanje za danas. Kako se danas živi u Istanbulu? Ja sam sigurna da ima mnogo straha. Jesu li na snazi pojačane mere bezbednosti i znali se do kada će to tako biti?
Trenutno možemo reći da se život vrati u normalu, dok policije i javno tužilaštvo nastavljaju svoj rad, Istiklal ulica i ostatak Istanbula ponovo su otvoreni za neki, da kažemo, normalan život. Znači, možemo reći da se lagano sve vraća u normalu. Hvala vam mnogo, Melida, na ovom javljanju. Bila je ovo Melida Mustafić, ona je novinarka Turske državne televizije. Uključila nam se uživo iz Istanbula. Sada se vraćamo u Beograd. O terorističkom napadu u nastavku među nama razgovarat ću sa Vladimirom Eisenhamerom. On je docent na Fakultetu bezbednosti. Hvala vam mnogo što nam se uključujete, gospodin Eisenhamer, večeras u emisiju. I sad mi ovako kažete, prema zvaničnim turskim izvorima iza ovih napada stoji Radnička partija Kurdistana. Je li ima razloga da se sumnja da je to tako? Pitam vas ovo, pošto oni za sada nisu zvanično preuzeli odgovornost za ovaj napad. Slušajte, kada je Turska u pitanju, naravno uvek postoje razlozi za sumnju. Igre političke koje se u Turskoj igraju već jako dugo vremena, decenijama unazad, i između turske vojske, sekularne kemalističke elite, potom islamista, naravno radikalnih levičara, radikalnih nacionalista. Dakle, to je uvek jedan poprilično onako uzavreo lonac iz koga na kraju uvek možete očekivati da iskoči neko jelo koje baš niste poručili. Tako da u ovom trenutku s jedne strane nema nekih jasnih indicija da treba sumnjati u zvaničnu verziju događaja. S druge strane, isto tako, treba biti obazriv kada se daju zaključci. Hajde da se u ovom trenutku odnosimo prema tome kao da je zaista u pitanju PKK, i demanti koji stižu iz ove organizacije ne moraju da znače ništa, jer sam PKK već deceniju nazad nije više onako unisona, monolitna organizacija kako je nekada bila. Pre svega mi danas govorimo o sirijskim ispostavama PKK koje imaju svoju autonomiju vezanu upravo za Kobane, gde se negde i locira glavna inicijalna ćelija koja je pokrenula ovaj teroristički napad. Takođe imamo i PKK na teritoriji same Turske, dakle u Kurdistanu, na jugu Turske. Imamo i PKK koji se krije u brdima Iraka. Dakle, ovo su, da kažemo, sve filijale jedne organizacije, prilično atomizovane i razbijene, a veza sa centrom, odnosno onim glavnim mozgom, a to je Ocalan koji je utamničen na Imrali, je odavno prekinuta, a sam Abdullah Ocalan je odavno i promenio ploču, da tako kažemo, i sada već polako menja jedan narativ, odnosno svoj dugogodišnji narativ, u pravcu drugačijeg vida borbe za kurdsko pitanje koje podrazumeva mnogo demokratičnija sredstva i koje je nekoliko godina već onako poprilično na liniji sa turskom vladajućim elitom, odnosno AKP-om. Tako da iz tog razloga demant samog PKK ne znači mnogo, jer je u pitanju koja je od ovih autonomnih jedinica PKK mogla da počinje ovaj zločin. Da. I ko ima pravo da to demantuje, eto. Da, i još sam jedno pitanje htjela da vam postavim, pošto mi deluje vrlo zanimljivo da ministar unutrašnjih poslova Turske, Sulejman Sojgu, je izjavio da u stvari Turska ne prihvata poruku saučešća Sjedinjenih Američkih Država, i stoji sada to pitanje zbog čega vlada u Ankari povezuje ovaj napad sa Sjedinjenim Američkim Državama, ili u stvari šta to odbijanje treba da znači? A ovde ne treba tražiti sad neku zakulisanu igru u tom smislu da iza terorističkog napada bilo kako stoje Sjedinjene Američke Države. One stoje indirektno, jer su upravo one omogućile opstanak sirijskih Kurda, odnosno, dakle, sirijske filijale PKK, te odbrambene narodne milicije koja tamo funkcioniše, i omogućili su opstanak Kobanea kao kurdskog grada, jer ako se vratimo nekoliko koraka nazad, odnosno nekoliko godina unazad, kada su trajale borbe između Kurda i Isila oko ovog grada, upravo je Turska ta koja je u jednom momentu Kurdima, iako im je isprava davala podršku borbe protiv Isila, okrenula leđa, a onda je zahtevala od Sjedinjenih Američkih Država da učine isto. Sjedinjene Američke Države to nisu učinile, dale su podršku uz pomoć avijacije, dakle vazdušnih udara. Na kraju su Kurdi odneli prevagu, zauzeli taj grad, Isil je počišćen, a umesto Isila Ankara je dobila novu i to ozbiljniju brigu, a to su Kurdi koji imaju jako uporište. I evo vidimo sada upravo ovaj teroristički napad povezuju sa Kobaneom, tako da ovaj demarš koji je upućen Sjedinjenim Američkim Državama i izjavi saučešće za američke ambasade nije ništa drugo nego podsjećanje da zapravo, ako posmatramo ovo kao jedan dugoročni proces, upravo je Amerika ta koja je kriva zato što i dalje imamo kurdski terorizam u ovom obliku u kome ga imamo sada.
Da, to je znači poruka. Mnogo vam hvala što ste izdvojili vreme i što ste nam se uključili danas u emisiju. Hvala vam najviše. Hvala vam. A posle imenovanja nove vlade čeka se da vidimo koja će biti politička sudbina bivših ministara. Za neke se već nazire budući posao, a šta će se desiti sa Zoranom Mihajlović, Nebojšom Stefanovićem, Zlatiborom Lončarom, Jadrankom Joksimović i Marijom Obradović, to se još uvek ni ne nazire. Hoće li Zorana Mihajlović u disidente, a Nebojša Stefanović u obilazak zabačenih stranačkih odbora? Šta je bolje za bivše SNS ministre, javno negodovanje ili poslušno ćutanje? Ko od njih ima najbolju poziciju u Vučićevim očima i do kada će čekati uhlebljenje na neku funkciju? To je sve negde čini se čak i lična i politička kalkulacija Aleksandra Vučića. Za većinu njih verujem da će biti mesta SNS, ali ne samo SNS, to je negde i u drugim strankama koje su bile ranije na vlasti u Srbiji bio trend da negde nađu za eventualno problematične, pod znacima navoda naravno, kadrove ili kadrove koji nisu toliko popularni u javnosti, sačekaju neko vreme da se slegne pršina i onda im nađu neka mesta bilo u državnoj upravi, bilo na poslaničkim mestima, u pokrajini i slično. Svaki lider partije svoje istaknute članove meri po tome koliko su joj doprinosa dali i koliko su imali sposobnosti da iskontrolišu revolt što više nisu na mestima na kojima su bili. Zato takvi, prema mišljenju političkog analitičara Dejana Vuka Stankovića, mogu da se nadaju novoj funkciji. Tu pre svega mislim na Zlatibora Lončara koji se vrlo dovitljivo ponio u ovoj situaciji, nije se oglašavao uopšte. On je lekar po struci, uticajan čovjek u zdravstvu, nije nemoguće da se dogodi da bude na čelu neke značajne bolnice u Srbiji. Jadranka Joksimović pretpostavljam da može da se vrati partijskom radu. Zorana Mihajlović je tu bila možda politički najizoštrenija, ali ona je isto tako kao neki evropski simbol SNS-a stavljena u drugu stranu, iako stranka nije odustala od evropske agende u potpunosti. Nebojša Stefanović pokušava da svoju tešku poziciju koju ima i u samoj stranci promeni aktivnim pristupom prema odborima. Bursać kaže da je SNS vertikalno organizovan sistem u kom popularnost stranke zavisi pre svega od Aleksandra Vučića, koji jedini propisuje i recept za ostanak na funkciji unutar partije ili u vlasti. Recept je tako apsolutna poslušnost. Sad, ja ne verujem da će čak i ovi funkcioneri koji su možda percipirani kao pobunjenici u nekom prethodnom periodu, da će nešto naročito da se bune, da se ocepljuju. SNS izbegao, uprkos rotaciji ministara, unutrašnje cepanje. SNS nije isključio te ljude i izdrgao ih nekoj vrsti moralne sramote da budu izbačeni. Oni sami nisu transformisani u neke disidente. Sve je to negde još uvek kontrolisana šteta od jednog ipak političkog i kadrovskog zemljotresa koji se dogodio formiranjem ove vlade, da niste ona poznata lica koja ste gledali svih ovih godina ponovo videli. Stanković kaže da se solistički nastupi u partijama ne cene, međutim ono što jeste kvalitet Srpske napredne stranke je što ti ljudi nisu odstranjeni iz partije. S druge strane, mogućnost da Vučić bude sit i da ovce ostanu na broju, Bursać vidi u realizaciji ideje da se SNS izrodi u neki novi pokret. Đuro Svilar, Televizija Nova. A poslanica Srpske napredne stranke Staša Stojanović je javno preko društvenih mreža pogrdnim imenima nazivala aktivistkinju Aidu Ćorović. Poziv i u stvari povod za napad Stojanovićevo je bio komentar Aide Ćorović na portalu N1, na politiku Srpske napredne stranke i na politiku predsjednika stranke Aleksandra Vučića. Aida Ćorović kaže, Vučić je ozbiljno uplašen čovek koji vodi politiku miša koji se krije. Glasi naslov teksta objavljenog na sajtu televizije N1, a koji je poslanica poznata po selfijima iz Skupštine osudila baš na ovaj način. Aida Ćorović, ozbiljno bolesna žena sa poremećajem koji ima isključivo N1 kod svojih sagovornika, a to je psihički vampirizam. Na stranu to što je ime govori A i Da, a prezime Ćorović, Ćorava za sve. Rođena do lupeta i smišlja teorije zavere. Kakva televizija, takva i gošća. To je čist primer kako se članovi SNS-a u nedostatku argumenata izražavaju, odgovor je Aide Ćorović. Vređuju vas upravo na račun onih identiteta koje niste birali. To je jasno da oni o tome nemaju pojma, oni prosto ne biraju oružje i sredstvo da vas ponize. U suštini ona nije mogla ni da ponizi, ni da uvredi mene. Ona je zapravo
tim svojim tweetom o sebi najviše rekla i naravno rekla vrlo rečito o stranci koje se nalazi i šef te stranke. Nije Staša usamljen slučaj, njene saborkinje u Skupštini uživaju u vređenju opozicionih koleginica u poslaničkim klupama, dodaje Ćorovićeva. To kako one vređaju druge žene govori o mnogo stvari, kažem, pre svega govori o primitivizmu i celokupnoj atmosferi u njihovoj stranci i vođi koji ih predstavlja i za koje one očigledno će živo da daju, kolju sve oko sebe, ujedaju, štipaju, grebu, guraju, jer njemu treba da se dodvore. Danas je na meti Aida, neko je bio juče, sutra će biti neko treći. U problemu je čitav sistem, objašnjava sociolog Zoran Gavrilović. Čitav sistem u stvari koji je postavljen da su narodni poslanici medijska pretorijanska garda, da služe za veličanje Aleksandra Vučića i služe prosto da uruše javnost i da prosto ono što mi imamo po našim istraživanjima, 50% građana smatra da nije pametno govoriti ono što mi znači, prosto da se učuti javnost. Znači, cilj jeste u stvari svega ovoga, jeste da se uguši bilo kakva kritička javnost. Ovakvim napadom šalje se poruka da se ne fizičko nasilje legitimiše, kaže Gavrilović. To je izgovorila narodna poslanica, ko ona bila i po obrazovanju i po vaspitanju i prosto tako se legitimiše govor mržnje. Urušava se javni dijalog i mi prosto idemo ka društvu konflikta, jer kad dođe u situaciju da se svađate na ličnom nivou, to više politike nema, iza toga su samo konflikti. I prosto ovaj čin jeste u stvari put da se pokaže kako se prosto može neko vređati, a sutra možda i udariti. Irena Štikovac, Televizija Nova. E da vidimo mi uz naše današnje goste kako se ova politička realnost vidi iz poslaničkih klupa, kako izvan njih. Ovde među nama su nam Konstantin Samofalov iz Socijaldemokratske stranke i Nikola Dragićević. On je narodni poslanik iz Srpske stranke Zavetnici. Dobar dan i hvala vam što ste nam došli. I volela bih da se nadovežemo upravo na ovaj naš poslednji prilog, na ovo poslednje vređanje koje je došlo od strane jedne narodne poslanice. Hajde najprej da pitam vas, gospodine Samofalov, ovako načelno. Dakle, šta vidite vi u uvredama ovog tipa? Pa mislim da vladajuća stranka vrlo svesno ekstremizuje političke prilike, čuva svoje birače, pravi te rovove između vlasti i opozicije. Oni su svesni da jedini način da budu pobeđeni je da opozicija dođe do njihovih glasača, to su sve naši sugrađani. Znači, ja ne mogu da prihvatim da treba u Srbiji da se delimo na neke njih i na neke nas, jer svi smo valjda građani ove zemlje. Međutim, Srpska napredna stranka na jedan vrlo perfidan način pravi tu podelu i praktično pokušava da gura i opoziciju u svojevrsni politički ekstremizam. Tako da, eto, negde i apel sa moje strane svima nama zapravo da ne nasedamo na to i da pred građani izlazimo isključivo sa konkretnim politikama, sa rešenjima i da predstavimo svoje političke opcije kao alternativu Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci, kao mnogo bolju alternativu. Gledamo. Je li vama, gospodine Dragićević, ovo prvi mandat u Skupštini Srbije? Da, meni je ovo prvi mandat. Kako gledate na ovo što ste zatekli? Pa mogu da vam kažem da ovo nije ono što sam ja donekle očekivao. Kao mlad čovek koji oduvek želeo da se bavi politikom, nisam parlamentarni život zamišljao na ovakav način. U neku ruku sve ovo drugačije izgleda kada se prati sa strane, kada se gleda na televiziji ili kada se prati iz medija, ali kada ste tamo svakoga dana i kada sa tim ljudima provodite mnogo vremena, onda to stvara još jednu goru sliku negde. Nekada mi bude žao što ljudi nemaju prilike da to vide, a onda opet s druge strane smatram da možda ne bi ni bilo dobro, ne bi li se sačuvao kakvo takvo dostojanstvo te Narodne skupštine. Nažalost, uvrede ovakvog tipa su postale svakodnevnica u parlamentarnom životu Srbije, ali su one samo vrh ledenog brega. Da, ali koji je ovo nivo vređanja? Mislim, zaista ne šalim se, pitam vas, nečije ime komentarisati, a i da. Ja bih stvarno voljela da razumem šta je gospođica htela da kaže. Vrlo jasno razumem onaj deo sa Ćorava i njeno komentarisanje na nivou, ne znam, mislim da se i deca u osnovnoj školi više ne zafrkavaju na takav način. Ali zaista, dakle, u Skupštini Srbije imam utisak da su najdalje negde žene otišle u mizoginiji prema drugim ženama. Vi kažete ne vidimo mnogo toga. Šta ne vidimo? Pa ne vidite način na koji narodni poslanici komuniciraju jedni sa drugima kada kamera ne snima konkretno njih ili kada je kadar na nekoj drugoj strani.
ne vidite način na koji funkcionišu poslaničke grupe i narodni poslanici u Skupštini. Da se razumemo, tu nije kriva samo vlast. Krivi smo tu delimično i mi iz opozicije, ali naravno njihova odgovornost je tu mnogo veća. Oni su ti koji diktiraju tempo i oni su ti koji postavljaju pravila. Jako su retke situacije u kojima neko iz opozicije nastupa na ovakav način. Nekada to može dođe kao reakcija na konstantne uvrede koje dolaze od strane vlasti, ali retko kad ćete to čuti sa naše strane. Problema jeste mnogo od načina sazivanja sednica koje frustriraju narodne poslanike. Mi smo za ovih 3,5 meseca od kada je konstituisana Narodna skupština imali 5 sednica. 3 posebne i 2 redovne. Sve su zakazane u najkraćem mogućem roku, u onom najkraćem roku koji poslanik to predviđa. Kada sednicu zakažete 24 sata ranije, kada ne dozvolite narodnim poslanicima da se sednicu spreme, kada se oglušite u sve njihove predloge, dopuna tačaka dnevnog reda i tako dalje, a onda kada ih u Narodnoj skupštini sačekate sa uvredama i tako dalje, onda se tu stvara jedna ogromna tenzija koju ne znam kako ćemo uspeti da prevaziđemo. Za Srpsku stranku Zavetnici kultura dijaloga je nešto što je jako bitno u političkom životu i trudit ćemo se koliko bude bilo u našoj moći da je vratimo u parlament. Da, kažete vi kultura dijaloga. Juče je za Politiku pisao Boško Jakšić kolumnu koja nosi naslov Konverzacija iz kanalizacije. Pisao je upravo na ovu temu i on kaže iza vulgarne arogancije stoji racionalna spoznaja da sa rivalima nemate argumente za ozbiljan dijalog. Mrzitelji su svesni u dubini duše da u slobodnoj utakmici kvalifikacije i znanja ne bi Bog zna šta uradili i zahvalni su stranci za posao i platu koju ne zaslužuju. Jel možemo da se složimo sa ovim? Jel mislite da je to? Ili mislite da u suštini ta mržnja, ta agresija, to polarizovanje koje je u Skupštini vidno, da je to taktika koja je zadata od strane stranke? Ne mogu sada da kažem da li neki pojedinac Srpske napredne stranke iskreno mrzi, da li neki birač Srpske napredne stranke. Mislim, mnogo ljudi u ovoj zemlji ucenjeno. Mnogo ljudi ovde preživljava zahvaljujući poslu koji je dobio možda preko te Srpske napredne stranke. Mislim, vrlo je nezahvalno napadati te ljude, nikada ne znate u kakvim se oni mukama nalaze. Uvijek pokušavam iz te perspektive da sagledam, ne da opravdavam, pokušavam da razumem. Mislim da vlast vrlo perfidno zloupotrebljava te ljude i da ih koristi upravo za to što ste rekli za svoju taktiku izazivanja te stalne tenzije u kojoj ste vi zapravo, ukoliko ste možda malo i naivni, nasedate stalno na to i sve vreme ste u 2 iskopana rova. Samo je problem što njih u tom rovu ima mnogo više zato što imaju ogromna sredstva na raspolaganju, zato što većinu medija oni kontrolišu, zato što zloupotrebljavaju državne resurse, zato što zloupotrebljavaju tu funkcionersku kampanju pred svake izbore. Prosto u takvim okolnostima nemoguće je pobediti Aleksandra Vučića. I vi onda morate da razmislite da li možda i opozicija treba da primeni jednu drugačiju taktiku za početak. Mislim da bi opozicija trebalo makar unutar sebe da razmisli možda onome što su radili političari u Crnoj Gori. Ogromne podele, ogromne razlike unutar opozicije, a su nekako uspeli da dođu do te pobede. Pa evo i sada, posle svih kriza koje su se desile u odnosima unutar opozicije, opet su uspeli da pobede u najvećem broju gradova, u krajnjoj liniji pobedili su u Podgorici. Znači, možda oni rade nešto bolje nego što mi radimo ovde. Dakle, ne treba samo tražiti krivicu, i Nikola to dobro primetio, samo u vlasti. Vlast je svakako najodgovornija. Oni zadaju tempo. Ali treba da pođemo malo od sebe. Ako stalno nasedamo na njihove provokacije, onda je malo problem i u nama. Da, pričat ćemo malo kasnije o beogradskim izborima i o tome da li će se desiti, ali verovatno najaktuelnija tema tokom ovog vikenda je bilo hapšenje te velike grupe za koju nismo ni čuli. Dakle, uhapšena je ta grupa koja se zove Vračarci i verujem da ste pratili obojica vesti na tu temu. Dakle, prvoga dana je bilo rečeno da su oni uhapšeni zato što postoje dokazi da je oni trebalo da izvrše pokušaj ubistva predsjednika, da su postojali indicije
takođe da će biti izvršeno nešto prema njegovoj porodici kako bi se on na neki način uznemirio. Međutim, danas smo dobili drugačiju informaciju. Načelnik službe za borbu protiv organizovanog kriminala, Ninoslav Cmolić, je rekao da nema dovoljno dokaza da se protiv ove organizovane kriminalne grupe, grupe Nikole Vušovića, podigne optužnica za pokušaj ubistva predsjednika Srbije, njegovog sina ili brata, ali da to ne znači da ona neće biti podignuta. Zanima me kako vi razumete sve ovo što se dešava? Pa ja se plašim da je ovo samo još jedna u nizu tema koje za cilj imaju da skrenu pažnju javnosti sa onoga što su stvarno najbitnije teme današnjice. Ja ne pravim veliku razliku između ovog Crnog pantera koga imamo ovde danima, koja je jedna od najbitnijih tema, ili Milice Dabović, koju je ponovo neko odlučio da vrati u medijski život Srbije i ovakvih stvari. Mislim da se neko ozbiljno igra sa pitanjima bezbednosti, sa pitanjima atentata, sa pitanjima bezbednosti predsednika države i tako dalje. Bojim se da smo, to je kao u onoj priči kada pastir stalno viče ide vuk, ide vuk, ide vuk, vuka nikad nema, pa kad onda jednog dana vuk stvarno dođe, onda ga više niko ne shvata ozbiljno. Plašim se da konstantno se suočavamo sa raznim dimnim zavesama koje imaju cilj i zadatak da skrenu oči javnosti i pažnju javnosti sa nekog rebalansa budžeta koji je urađen na jedan jako neodgovoran način, trudim se da koristim blage reči, sa budžeta koji treba da dobijemo u nekom narednom periodu koji ćemo verovatno opet dobiti u roku 24 sata od održavanja sednice, sa pitanja sankcija Rusije, Kosova i Metohije ili tako dalje. Šta vi kažete na sve ovo što se dešavalo? Je li vam jasno? Je li vi razumete sve što se radi? Sve pošlo posle onog Lalićevog svedočenja. Dakle, sve medijske nastupe koji su sledili direktno posle tog svedočenja. Ljudi su onda rekli što u Skupštini, što po televizijskim emisijama, da je neobično da niko nije uhapšen. Onda je išlo se sa time, evo, bit će uhapšeni ljudi, da bi se na kraju sada reklo nema nikakvih dokaza. O čemu se radi? Apsolutno je manir ove vlasti, to je sigurno istina, da vrlo često koristi najrazličitije teme da zabašuri ono što je suštinski problem. Znači, nas očekuju vrlo teški meseci, sve građane. Srbije cene, šta god da hoćete da kupite u prodavnici, divljaju. Niko ne zna koliko će gorivo da košta, niko ne zna koliko će struja da košta. Videli smo ministarku novu energetike koja je najavila da će, da je neodrživo da imamo ovakve cene struje. Znači, sigurno da vlast koristi svaku priliku da odvrati pažnju sa onoga što je suštinski problem. I to je pomalo nemoralno, jer ako vi stalno računate da Srbi su navikli na teškoće, 90-ih nije bilo struje, nije bilo goriva. Ja sam domaće zadatke radio uz butan lampu. Računate da smo navikli na sukobe, ratove, pa pregurat ćemo to. To je vrlo nemoralno sa strane ove vlasti, koja ne radi ništa da učini život građana lakšim, osim za 700.000 ili 800.000 svojih članova. Sa druge strane, ono što, na što sam vrlo lično osetljiv, to je pitanje ugrožavanja bezbednosti, eventualnog ugrožavanja bezbednosti bilo kog visokog zvaničnika. Tu pre svega mislim na iskustvo sa ubistvom premijera Đinđića. Mislim, sa tim stvarima prosto neprihvatljivo je da se bilo ko igra. I kada vidimo ovakve izjave, malo su možda krivi, a malo nisu, imamo dokaze, nemamo dokaze. To znači da neko u državi, u državnim organima, i sad ja ne pričam samo o Aleksandru Vučiću, o ljudima koji su odgovorni za bezbednost ove zemlje. Neko tu ne radi dobro svoj posao. Neko to radi amaterski, neprofesionalno. Znači, sigurno u redovima opozicije, to je još jedan argument za građane, postoje mnogo kompetentniji i ozbiljniji ljudi koji bi ovaj posao odradili kako treba. Znači, pitanje bezbednosti države, borbe protiv organizovanog kriminala, terorizma, eventualno ugroženosti predsjednika Srbije, pa nije normalno da mi u medijima raspravljamo o tome. Šta je bilo sa pričamo o atentatima u poslednjih nekoliko godina, oružje koje je pronađeno navodno u Jajincima, pa presecanje predsjedničke kolone vozila na Topčiderskoj zvezdi. Nije normalno da svi ti slučajevi nemaju epilog. To znači da ljudi u državi koji su odgovorni za bezbednost rade amaterski. Ja sad apelujem na sve profesionalce u tim službama da rade svoj posao
pošto ima mnogo ozbiljnih profesionalaca, da rade svoj posao odgovorno i u skladu sa zakonom. Hajmo još u ovom delu da se pozabavimo još jednim epilogom. U stvari, da mi kažete kako će biti kako je vaše mišljenje o epilogu francusko-nemačkog predloga dokumenta. Što se vaše stranke tiče, Boris Tadić je nedavno rekao da on ima informacije da se radi na potpisivanju nekog sporazuma, da bi to moglo da se desi u decembru. Jel' tako? Ali danas je Milomir Mandić, osnivač Demostata, rekao: francusko-nemački predlog dokumenta za rešenje pitanja Kosova koji su objavili pojedini strani i domaći mediji nije autentičan. Pravi predlog bi za Srbiju, po njegovom mišljenju, trebalo da bude mnogo povoljniji od onoga što se pojavilo u medijima. Kako gledate vi na ovaj predlog, na onaj koji se pojavio i šta mislite da bi moglo u stvari da bude deo tog sporazuma pa da na neki način bude povoljan za srpsku stranu? Pa suštinski taj francusko-nemački predlog, bar po onim informacijama koje smo mi do sada dobili, bi značio učešće Kosova i Metohije, odnosno ulazak Kosova i Metohije kao samoproglašene teritorije Ujedinjene nacije. S te strane, za nas taj predlog ne bi mogao da bude nikada prihvatljiv, obzirom da je u suprotnosti i sa našim ustavom i tako dalje. Kao što je Briselski sporazum, koji smo od samog početka kritikovali, se na kraju ispostavio kao pogubom po državne nacionalne interese. Ono što je, na primjer, meni interesantno je reakcija Srpskog pokreta obnove, koji je deo koalicije Srpskom naprednom strankom, koji ima dva narodna poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srbije, koji je podržao i prihvatio jedan predlog. Pa čitamo iz toga da vlast konstantno ima potrebu da kritikuje opoziciju, kako je neodgovorna, kako nema predloge, kako je sve što radi čista patetika i demagogija, a oni u svojim redovima u Narodnoj skupštini Republike Srbije gaje stranku koja se zalaže za francusko-nemački predlog koji bi značio ulazak Kosova i Metohije u Ujedinjene nacije. Da li je to zvaničan stav Srpske napredne stranke? Da li je to zvaničan stav celokupne njihove koalicije ili jednog njihovog dela? Je pitanje za koje mi treba dobijemo odgovor što je pre moguće. Da, i trebalo bi da ga dobijete u Skupštini. A šta vi kažete? Ali ćemo ga teško dobiti u Skupštini. Da, kada gospodin Tadić kaže, po mojim informacijama sprema se nešto, je li o tom sporazumu reč ili o nečemu drugom? Pa dobro, predsednik Tadić svakako kao nekadašnji šef države ima svoje kanale komunikacije. Ja bih voleo da imamo više bivših predsednika i premijera koji rade svoj posao na odgovoran način, a ne da nestanu sa političke scene i da ne znamo i da li su živi, da li su mrtvi, uživaju u nekim blagodetima toga što su stvorili za svojih predsedničkih mandata. Vrlo je neozbiljno diskutovati u medijima o nečemu što nismo videli. Znači, Vučić nama kaže: ja sam odgovorio na nešto. Na šta je on? A možda u SPO imaju informaciju, vidite, oni su prihvatili. Pazite, mi sad pričamo o temi koja je u strategiji nacionalne bezbednosti Srbije definisana, pričam sada o Kosovu, kao glavni izazov za bezbednost Republike Srbije. Znači, u najvažnijem dokumentu koji tretira bezbednostne pretnje, izazovi i rizike za Srbiju. I predsednik države od nas krije da li ima nekog predloga, krije ako ga ima šta u njemu piše, a onda nam na kraju kaže: ja sam odgovorio na nešto. To je jako neozbiljno. Znači, on mora da razgovara sa svim relevantnim političkim i društvenim činiocima o ovom pitanju. Znači, ne pričam samo sa opozicijom. Mora da otvori ozbiljan dijalog o ovoj temi. U suprotnom, vrlo je moguće se radi o nekakvim zakulisnim radnjama i možda o dovršavanju nečega što je on obećao kada je dolazio na vlast. Ako mene lično pitate, ako je tačno da u tom sporazumu piše da se radi o granici između Srbije i Kosova... Piše o nepovredivosti teritorija, ali opet da pitanje je koju mi verziju imamo. To što smo vi videli u toj verziji, i sada ja kažem da je neozbiljno uopšte što debatujemo o nečemu što ne znamo šta piše. Ako je stvarno rečeno granica, za mene lično to neprihvatljivo. Ali nek kaže Srpska napredna stranka šta su dobili, šta u tome piše i nek pozovu na dijalog. Evo, lepe prilike za vlast da pokaže da nije sve u svađama, nego da možemo da sednemo normalno da razgovaramo. Kažete, gospodine Dragićević, samo kratko. Imali smo pre dva meseca
u Narodnoj skupštini Republike Srbije sednicu o Kosovu i Metohiji, na kojoj je predsjednik Vučić podnosio izveštaj o onome što je urađeno na osnovu Briselskog sporazuma. Najmanje priče je bilo o Kosovu i Metohiji. Najviše je bilo međusobnih optužbi, napada, priča oko toga ko je šta radio pre 20-30 godina. Najmanje priče bilo o Kosovu i Metohiji. Ja pozivam da se dijalog vrati u Skupštinu, da u Skupštini pričamo o programima, o idejama, o nekim platformama i planovima za budućnost, o ovim stvarima. Da ne koristimo Skupštinu kao poligon za međusobno razračunavanje, napada i otvaranje afera, nego da pričamo upravo o ovim stvarima koje ste večeras pokrenuli ovde. Bilo bi lepo i normalno da je Skupština mesto za to. Dobro, idemo sada u Beogradsku skupštinu sa sledećom pričom. Grupa od 39 odbornika opozicije predala je u Skupštini Beograda zahtev za održavanje vanredne sednice parlamenta i raspravu o smeni gradonačelnika Aleksandra Šapića. Gradonačelnik Beograda izjavio je da je opozicija tu temu mogla da pokrene na svakoj od dosadašnjih 6 sednica gradskog parlamenta dopunom dnevnog reda, da to do sada nisu ni jednom učinili. Za smenu Šapića, inače, bila bi potrebna većina od 56 odbornika. Razlog leži u činjenici da je Aleksandar Šapić osoba koja je nastavila kontinuitet vladavine Srpske napredne stranke, a koju vladavinu karakterišu kriminal i korupcija. Ja ću vas podsjetiti da je Aleksandar Šapić, dok je bio predsednik opštine Novi Beograd, u martu mesecu 2021. godine izvršio krivično delo nedozvoljene gradnje, imajući u vidu da je na objektu čiji je on vlasnik u svojstvu investitora započeo izvođenje građevinskih radova za koje nije pribavio građevinsku dozvolu. On je takođe za dobijanje građevinske dozvole, iako je bio na čelu opštine Novi Beograd, od strane iste te opštine dobio odbijanje u septembru mesecu 2021. godine. Zbog toga je protiv njega podneta krivična prijava. Inicijativi koju je pokrenula Stranka slobode i pravde i odbornička grupa Ujedinjeni, u kojoj su i naši partneri Pokret slobodnih građana, Pokret za preokret i sindikat Sloga, pridružili su se svi odbornici odborničkih grupa Moramo, Bedem demokratska stranka i Narodna stranka. I što se nas iz odborničke grupe Ujedinjeni tiče, danas je potpuno jasno ko je istinska opozicija i ko je za to da ima za cilj da smeni ne samo aktuelnog gradonačelnika Aleksandra Šapića, već i da smeni ovaj SNS režim koji uništava Beograd i maltretira Beograđane već skoro 9 godina. Dakle, da budemo potpuno jasni, ovom pozivu se nisu priključili ostali odbornici opozicije, iako smo ih pozvali. I konkretno mislim na Zavetnike i odborničku grupu NADA, kao i na Dveri. E, pošto su nam Zavetnici ovde, imamo priliku da ih pitamo iz ovako prve ruke. Nikola Dragićević je među nama, takođe i Konstantin Samofalov. Dakle, o čemu se radi? Jeste li vi prava opozicija? Jeste li dobili poziv Stranke slobode i pravde? I zašto se Stranka Zavetnici rešila da ne podrži ovaj zahtev opozicije, ostatka opozicije? Ja pre svega moram kažem da se ježim svaki put kada neko sebi da za pravo da nekoga kvalifikuje kao pravu ili lažnu opoziciju. Ne znam gde se izdaju ti sertifikati, ko je ta moralna komisija koja sebi daje za pravo da nekoga kvalifikuje kao pravog ili lažnog opozicionara. Pa ako vam kažu nećete da rušite vlast, jeste li onda opozicija ili niste? Mi smo svoj nedvosmislen stav i prema prethodnoj, ne mogu da kažem prethodnoj vlasti, ali prema prethodnom rukovodstvu oličenom u liku Gorana Vesića i o Aleksandru Šapiću rekli mnogo puta javno i otvoreno ono što imamo. Nismo glasali za predlog da Aleksandar Šapić bude novi gradonačelnik. Nismo podržali formiranje ove gradske vlasti. I u tom kontekstu ne vidimo uopšte šta je sporno u našem pozicioniranju prema gradskoj vlasti. A kako se objašnjava takva odluka? Dakle, da ne podržite zahtev za smenu. Zbog čega? Mislim, ja ću biti potpuno otvoren, iako evo ovde malo pre kolega i ja smo definisali da nam treba malo manje napada u opoziciji.
mnogo puta do sada, u prethodnih tri meseca, pričam o tom jednom kratkom vremenskom periodu od kada je stranka koju ja predstavljam, Srpska stranka Zavetnici, postala parlamentarna. Mnogo puta smo bili izopšteni iz nekih stvari koje su rađene i u gradskom i u republičkom parlamentu, ali stičem utisak da je to mnogo intenzivnije u gradu. Mnogo puta su predstavnici ovih političkih partija koje smo sada imali malo prilike da čujemo prilogu, propustili da obaveste što nas, što ostale pobrojane partije o nekim svojim aktivnostima. Ili je to ovoga puta slučaj? Apsolutno. Znači, ovoga puta, izvinite, samo bitno je da budemo jasni, zato što čujem sada Milu Popović koja kaže bili ste pozvani. Znači, jel vi nama sada kažete Zavetnici nisu bili pozvani da se uključe? Ja sam o inicijativi za smenu Aleksandra Šapića čuo u jednom poluprivatnom razgovoru sa nekim od predstavnika opozicije, ajde možemo reći ove građanske opozicije ili kako ona već prave opozicije, kako ona sebe voli da nazove. Nikakav zvaničan poziv nismo dobili. Ni sada, ni mnogo puta do sada. Da smo ga dobili, odazvali bismo se tom pozivu. Kao što smo se mnogo puta do sada, evo, Konstantin ovde je svedok koliko smo se puta odazivali na razgovore i posle gradskih izbora. To nisu bili nikakvi pregovori o formiranju bilo kakve vlasti. To su bili razgovori o čuvanju izborne volje građana posle gradskih izbora. Kada god smo dobili bilo kakav zvaničan poziv u nekom realnom vremenskom periodu i vremenskom roku, mi smo se svaki put odazivali. I evo sada javno kažem, svaki put kada ova tema bude došla na dnevni red, mi ćemo se odazvati da ovde sednemo, da razgovaramo i na kraju krajeva da podržimo inicijativu. Znači, danas među nama kažete, nije tačno, nisu nas ni zvali. Je li vreme za nove izbore u Beogradu? I mi smo se viđali kada su bili ovi poslednji beogradski izbori. Pričali smo tada, bili su i ponavljani u nekolicini biračkih mesta. Malo je falilo da vi uđete u Beogradsku skupštinu. Nije se desilo na kraju. Kako razmišljate o ovoj najavi da bi do njih možda moglo da dođe već sada s proleća? Mi smo taj cenzus. Sve stranke opozicije su toliko oslabljene zapravo da mi sada pričamo o cenzusima kao uspesima, ali naravno to je posledica načina upravljanja državom od strane SNS-a. Ali da, mi smo taj cenzus prešli sa listom Duška Vujoševića, imamo brojne dokaze za to. Pred Upravnim sudom smo vodili postupke, nažalost, i pravosuđe, što je mene kao nekoga ko je studirao na pravnom fakultetu, bilo me sramota od obrazloženja koje sam dobio od sudija Upravnog suda koji su bukvalno nezavisnu granu vlasti, sudstvo stavili u funkciju izvršne vlasti. Hajmo dalje. Hajmo na sledeće izbore. Opozicija, socijaldemokratska stranka, svaka stranka opozicije, naravno da traži nove izbore. Što se nas tiče, apsolutno da je vreme za nove izbore. Prvo zato što je ova vlast nelegitimna, drugo zato što opozicija ima šansu, ako negde ima šansu, ima je u Beogradu da pobedi protiv Srpske napredne stranke. I sada da možda pristupim drugačije ovom pitanju inicijative za smenu Šapića. Mi smo imali jedno dobro iskustvo u tom slučaju, ako su u većini pitanja, verovatno, nismo saglasni sa Zavetnicima, da je Nikola bio prisutan na konferenciji za novinare, kad smo nastupali svi zajedno iz opozicije u toj borbi da se odbrani Vujoševićeva lista Ajmo ljudi. To je bio model kako može da se dođe do većine. Znači, ako sednemo da se dogovaramo, bez obzira da li smo levo ili desno, možda opet kažem na način na koji je urađen u Crnoj Gori, to nam je najbliže, ali uzmite model Budimpešte, opoziciju Budimpešti, koji uprkos nenormalnoj količini vlasti koncentrisani u rukama Orbana, pobedili su Budimpešti. Opozicija u Istanbulu i u Ankari, uprkos nenormalnoj količini vlasti koncentrisani u Erdoganovim rukama, uspeli su da pobede. Znači, u Beogradu postoji matematika za pobedu. Ali se neće desiti ako sve vreme ratujemo između sebe. Prvo, građanima je muka od toga, to znam, jer svaki dan pričam sa njima, uopšte im više nije jasno oko čega se mi raspravljamo. I drugo, još i Vučić to podmazuje sa nekim veštačkim temama, skreće pažnju i onda više nisu tema beogradski izbori. O njima više niko ne priča. Evo sad kod vas se konkretno razgovara o tome. Mi 2-3 meseca nismo to pomenuli. Dakle, da, vreme je za... Budu li na proleće, to je zaista brzo, a onda i prilika za vas da nam pokažete... Vrhunska šansa za opoziciju, ako bude odgovorna. A da je bolje organizovana i da pokaže da je alternativa SNS-u. Dakle, ne da smo manje loši, nego da smo bolji i da imamo rešenje.
Hvala vam puno što ste bili naši gosti. Hvala najlepše što ste danas bili među nama. Nacionalne manjine juče su birale svoje predstavnike za sastave nacionalnih saveta. Oko 113.000 Bošnjaka upisanih u poseban birački spisak biralo je između pet lista. Pobede su proglasile dve liste, SDP Rasima Ljajića i SPP Usame Zukorlića, koje su osvojile po 12 većnika u budućem sazivu krovne institucije Bošnjaka. Do skora neprikosnovena u Savetu Bošnjačke nacionalne zajednice SDA Sandžaka Sulejmana Ugljenina ostala je na trećem mestu sa osvojenih 10 većnika. Jučerašnji izbor u Novom Pazaru obeležila je niska izlaznost, jer je svoje biračko pravo iskoristilo oko 35% Bošnjaka upisanih u posebni birački spisak, što je veoma nisko ako se uzme u obzir da je pre 4 godine 52% Bošnjaka iz Novog Pazara izašlo na tadašnje izbore. Prvi preliminarni rezultati pokazuju da ni jedna od lista nije dobila dovoljnu podršku građana da sama formira novi saziv Bošnjačkog nacionalnog vijeća, odnosno Saveta Bošnjačke nacionalne manjine. Zato je neophodno 18 većnika. I Sandžačka demokratska partija i Stranka pravde i pomirenja su objavile pobedu. Ostvarili smo pobedu u Novom Pazaru ubedljivo. Sa preko 3.500 glasova u odnosu na drugoplasiranog. Još se vodi između drugoplasiranog i trećeplasiranog borba. Mi smo u Novom Pazaru apsolutni pobednici. Što se tiče Tutina i Sjenice, tu nismo dobro prošli, tu smo izgubili. Što se tiče Priboja, Prijepolja, Nove Varoši, tu smo apsolutni pobednici. Što se tiče glasova u Srbiji, tu smo u najvećoj meri pobedili. Bravo! Muftin pokret osvojio je prvo mjesto na izborima za Bošnjačko nacionalno vijeće. Pored svega toga, i dalje jedna stranka robi narod ovdje u Pazaru, kontrolišući 6.000 radnih mjesta, preko 50 direktorskih pozicija. Po 12 većnika u budućem sazivu Bošnjačkog saveta imaće liste SDP-a Rasima Ljajića i SPP-a Usame Zukorlića. Treća je, prema podacima, bila lista Bošnjačko jedinstvo dr. Sulejman Ugljenin sa 10 većnika. Njih je podržala SDA Sandžaka, koja je 20 godina bila na čelu Bošnjačkog nacionalnog saveta. Današnjim izborima Bošnjaci su najverovatnije, s obzirom da rezultati još nisu konačni, predali odgovornost za vođenje vijeća strankama koje su bliske režimu u Beogradu, konkretno Aleksandru Vučiću. Mi ćemo i dalje, naravno u skladu sa ostvarenim rezultatima, da radimo u Bošnjačkom nacionalnom vijeću u interesu Bošnjaka Sandžaka, jer je očigledno da ni jedna lista neće biti u stanju da samostalno rukovodi Bošnjačkim nacionalnim vijećem. Tek završeni izbori za nacionalne savete nacionalnih manjina prvi su izbori na kojima je bilo dopušteno da političke partije direktno učestvuju kandidujući svoje liste. Katarina Radović, Televizija Nova, Novi Pazar. Mi idemo kratko na reklame, a onda slede ove teme. U nastavku o podstanarima, vlasnicima i kupcima nekretnina u Beogradu. A saznaćete i kakve muke muče Čačani sa tamošnjom hitnom pomoći. A o tajnama bosanskih piramida i o Novaku Đokoviću za Među nama govori Semir Osmanagić.